Ja sam uglavnom vezan za šah i oko njega. Naravno, čovjek uvijek interesovanja su malo šira i nalazi se, recimo, čovjeka interesuju neke druge stvari, interesuje sport uopšte, interesuje me čak, da kažem, malo me i berza interesuje, financijska, kakve su krize danas nalaze u svetu financija i svega. Vidim da ta situacija utiče znatno i na sport, pa i indirektno i na šah. U turnirskim arenama danas događaju se sasvim druge stvari. Danas je ta atmosfera hladna. Mi smo se nekada posle završenog kola, kad su završene partije, međusobno družili, pa smo pričali, pa smo čak, igrali brzopotezne partije i tako dalje. Danas svaki od aktera tih turnira, danas i najveći igrača sveta, oni se povlače u svoje sobe, ne postoji nikakav društveni život i tako dalje, tako da je u stvari atmosfera na turnirima dosta hladna. Koliko je šah ušao u škole kod nas, što je jako pozitivna stvar. Ali sada ulazak šaha u škole nije dovoljan proces da bi se nastavila ta tendencija razvoja. Mislim da je jako neophodno da se stvore klubovi. Ne zaboravimo da je klubski život kod nas strašno opao, da je nekad bio, da kažem, ogroman broj klubova koji su bili aktivni, u kojima su ljudi sastajali i igrali, da danas taj klub je neprepolovljen, možda 1/5 samo, možda ti klubova imaju neku aktivnost danas.